sam u prvom mjestu, treba vrlo da se radim na tom sportu, treba puno odricanja, protivnici su bili izuzetni, svaka čast dajem pozdrav za protivnici. I turnik kao turnik je bio super, puno je takmičara bilo, izvrsni borci. Šta te očekuju u narednom periodu? Pa, takmičenje u boksu, kickboksu, nastavljam punom parom, sve dajem od sebe i... I uvek ideš ka tim zlatnim medaljama, je li tako? Tako je. Koliko se dugo baviš sportom? Pa, kickboksom nepune 2 godine, a boksom malo više.